por lui. Pustio sam ovo sve što sam imao želju. Kuću, imao malo stvari, neke sam da ovdje ljudi sve. Dobre volje, hvala ljudima. Allahu najprije hvala pa ljudima. Pa sad eto, Bog im duša im. Ako mogu i dalje, to da mi pomognu, ako ne mogu, opet im hvala. Zdravlje mi je, ubi Bože, ova noga me boli, zdrava. Boli me, a ja znam, ima noći po sunoć ne zastavim. Reci, imaš ti sad kakvi želja za sebe i za djeca? Pa imao bi jednu želju. Da mi kupite 2-3 gušce, pošto imam ja bicikl, pa mi kuka gušca. E to mi je želja. Slušaš li dedu danas? Pa slušam. Kako vi, tako ti i dedo provodite dane? Pa dobro, bolje sad nek prije. Kako je ovaj, ovo to mama, bez matere. Mati mu se udada na baksinica. Ostavi njega i mene. Hajde da sam ja zdrav, pa i Bože pomozi, hajde. Ali ja nekad ne moram sebi, a kamal da moram djetetu. Ali eto, pravo sam u ribu, sam ono dok nije došlo ovo. Eto, hvala Bogu, ja kajem opet, hvala Bogu i ljudima, dobre volje. Dok ja bi sve njemu iznesio onu dasku i riba, mlače i gaćice i trenerke i sve vam bi čist meni u školu. Morao sam praći, da me nam ga prijava slati. Ali eto, Allah dragi dao, tako se okrenulo. Allah dragi dao i ljudi dobre volje. Sve bez Allahove odredbe nema pomoći. Mi moramo priča što hoćemo, ali ako Allah dragi na odredu, ne. Daj mi recite, evo ide i zima i to, u kakvoj ste sad situaciji, imate sad nekih potreba možda? Imam, brad. Imam, slab sam sa izranom. Zdravima slab isto. Evo ovo drva imam, eto tu. Što će hvala da imam i da mogu kad ne mogu. Nemam penzije, nemam ništa. Nikakvog primanja nema. Tako se borim. Ja. Bog te pomoći. Daj mi recite, evo kad smo došli, zatim smo i snaha je tu, pomogne malo, ali kako je lakše sad? Oh, još to je snaha pomogne i dobro, Bog je pomogao. Snaha je kokaška. Lakše je odmah sad malo lakše? Malo lakše još to. Ja što je nek lakše, ja ne ust, sad ne moram ustati sebi kahve praviti, ništa samo. Sad je ona tu, ja samo popucam i vik, nema ona odmah ustane. I šta ćeš da je da pazi me, bre. A valjam ja nju, ako imam da dnevno, kupim nju nešto, ako ne imam, hvala Bogu, šta bi. Evo sad smo pričali malo prije. Rekao, sine, što moramo uzeti, što ne moramo. Kad ima nema para, uzet ćemo, kad nema, nema. Allahume barki jacu, nema, nema, šta bi. I to je sve tako. Svako jutro ovaj maćaha mi spremi, očisti, poradi, spremi haljinko, buče me, sve čisti, pere, radi. Ideja da uvijek ustane na prvi koji se onih puta, pa eto. Onda ideš u školu, ja? Pa idem u školu, pa i u školu je zadaća, pa se malo igram, jet, i onda spavati. Dođem i ja ovdje, pomognem i operem i spremim i što mogu pomoći, pomognem, što ne mogu, ne mogu i tako je. Rodio mi je.
Reci mi kako ti dedo deveraš, slušao te dedo? Pa slušao, on me uvijek slušao, najbolje. Nema do dede, jel da? Ma ništa. Dedo kad ima vitra dadnem jednu marku, kad nema. I nema mi, hajde. Oni ne traži, jel da? Oni ne traži, ja uvijek, ja nema. Ponekad nosim.